Dobroveče gospodo, dobroveče dame. A dame večeras nisu same. Na našim nastupima uglavnom su žene. To dodatno inspiriše i Zeko i mene. Crnke, brinete, riđe i plave. Jednoga dana doći će nam glave i tako I dalje. nismo visoki, ne dižemo tegove, ali sve padaju na naše gegove i tako dalje. Koliko je magija realnost, a koliko iluzija? Kakav je svet i život mađioničara i šta je ono što ga krasi, rekli su nam originalni i zabavni mađioničari Piksi i Zeka, koji se skoro 11 godina bave ovim poslom. Oni su izabrali komičnu magiju koja je inače jedna od najtežih. Za mađioničarstvo kao za svaki sport mora da posjeduješ talenat. Mi nismo ni znali da smo talentovani za mađioničarstvo dok nismo probali. Krenuli smo tako, Zeka je prvi krenuo da se bavi magijom, onda sam ja imao neke ambicije da to malo unapredimo, da podignemo neki viši nivo i tako smo i krenuli da radimo zajedno, inače se družimo čitav život. U stvari mi smo mađioničari od rođenja. Da, inače naše majke kad su nas rodile, nisu rekle čedo moje kad su nas vidjeli, nego čudo moje, kad su vidjeli na šta ličimo. Mađioničari od malena. To ovako. Tako da, eto, malo po malo mi smo krenuli da osvajamo publiku, što je Zeka rekao da prenosili smo svoj privatan život na scenu, u stvari sve svoje fore koje smo imali, mi smo inače od malih nogu zabavljali društvo i tako dalje. I uvek smo hteli da radimo nešto drugačije od drugih mađioničara. Njihov cilj je da povećaju zainteresovanost za mađioničarstvo. Postali su članovi prestižnog italijanskog kluba Klub Magico Italiano, što je jako bitno jer zbog toga imaju mogućnost da idu na velika takmičenja. Pripreme za tačke traju jako dugo i mnogo su naporne, kako fizički, toliko i psihički. Svaka tačka mora da uspe bez ikakve komplikacije. Pripreme traju nekad verujte mi, po 2-3 dana. Znači, to je kad krene da se namešta, znači počem od scenografije, pa od smišljenja trikova šta uraditi, pa koga ubaciti u tu predstavu, kako je odraditi, kako je povezati da to izgleda dobro, a opet da bude publici zanimljivo, da ne bude dosadno. Zeka pričao o tome da recimo mi napravimo nastup od 2-3 minuta na televiziji, to nam treba 2-3 dana da se mi pripremimo, što već sve znamo. Ali opet da povežemo to, da bude drugačije od prethodnog gostovanja, da ne budemo uvek isti i non stop moramo A što se tiče tačaka takmičarskih, ako ste na to mislili, to se nikad ne... Ne žele da podcenjuju druge umetnike, ali kažu da su jedini koji imaju kompletan program i sve to sami realizuju, što je jako teško. Pored umora, ipak je moguće dati sve od sebe jer je to posao koji se radi iz ljubavi. Na pitanje da li koriste trikove u privatnom životu, Osmeh je rekao sve, kao i njihov odgovor kako ljudi na to reaguju. Pa uglavnom pozitivno, međutim šta se dešava, malo, valjda smo mi Srbi navikli da nas varaju u svakom pogledu, znači od političara, ovih, onih, i onda oni kad vide mađioničara odmah misle da je neki prevaran da ćemo... Kad krenemo da pokazujemo trikove ovde, onda gledaš prvo da li će da zavuče ruku negdje, onda odustajemo, ne, nećemo, ako je sve u redu, nastavimo. Obično oni kao da vidim da li mi je novčanik tu, da li mi je sad, da li ovo, da mi ne ukradeš nešto, pa nismo mi lopovi, mi samo hoćemo da vas zabavimo. Da, ima neko kaže, vrati mi 100 evra, nije ni imao, nego sad kao da mi vrati. Dobio mi. Pored predstava za decu i odrasle, preko svog stand-up comedy show programa, radi venčanja koja su najinteresantnija. Mi dođemo kao na venčanje i onda radimo magično venčanje. Venčavamo pre glavnog venčanja, venčavamo mi mladenci. To je onako dosta dobro izgleda, zabavno. Samim tim oni kad vide nas, šta je ovo, dva matičara, šta se dešava, nešto nije u redu i onda krećemo da stvaramo tu golubove, ruže neke, svašta nešto. Šampanjce, čaše i tako dalje i to bude onako dosta dobro i napravimo da taj brak stvarno traje. Nekad izađemo i da nosimo kako se zove, tortu. Nosimo tortu, da nam torta ispadne. Gde god imaju prilike da odu, oni idu, ali za neke bitnije i velike projekte, nažalost, potrebni su sponzori. Imaju puno ideje i ambicije za neke stvari koje do sada niko nije napravio, ali nažalost, teška situacija i nedostatak novca onemogućava realizaciju ovakve ideje. Mi nekako mađioničarstvo radimo zbog aplauza. I kogod nam da aplauz, a daje svako, mi smo zadovoljni. Aplauz je nešto najvrednije, kao i osmeh na licu svih onih koji ih gledaju. Nestanem sa scene, pojavim se u publici, kad publika onako se okrene i kad sam među njima, kad se iznenadi, to je nešto, to ne može da se kupi.
taj osjećaj kad se ja nađem tamo među njima. Kad se naježiš tu, kad vidiš to. To je neverovatno, stvarno je neverovatno. Znači, i onda te to tera da radiš dalje, da se boriš, da napraviš, da stvaraš nove predstave. Kao savjet svima koji bi volili da se bave ovakvim poslom je da to vole, sigurnost i vera u sebe. I da trema mora postojati, ali da se nauči kako je kontrolisati na pravi način. Jedina negativna stvar u ovom poslu je to što oduzima vreme za privatan život. Ne vide drugi deo, kad mi ovde provodimo po 15 sati spremajući jednu tačku i tako dalje, pa ne spavamo, pa pored ovoga imamo i druge poslove, pa se baviš i time, onda zapostavlja... Dođeš sa probe u 3, 4, 5 ujutru, nekad moraš da ustaneš u 7, 8, to niko ne zna. Zapostavljamo svoju porodicu i tako dalje, to niko ne vidi, vide samo onaj lepi deo, jao televizija, jao sve šarenilo, sve super. Ljubav prema mađioničarstvu ih je dovelo tu gde su sad. Želja da rade i da razvijaju nove ideje su jedna stepenica napred za dalji napredak. Bitno im je da se ljudi nasmeju, uživaju i shvate da je ovo jedna vrsta umetnosti, ali i velikog rada.